Blagica Dzunzurovska i Jovana Milenković. Blagica nam dolazi iz Skoplja. Sada Jovana Milenković iz Aleksinca ima 30 godina. Đorđe David, jedan glas za Jovanu Milenković. Nagradio ovo njeno pevanje. A sad ponovo Blagica Dzunzurovska. Tažna ljubov, srećna pesma. Tužna ljubov, srećna pesma. Tamara Todorovska, druga pesma, koja nam donosi ova mlada devojka iz Makedonije. Sakam da znam. Hvala, Blagice. Ajmo veselo, ospe. Ona i dalje nema ni jedan glas. Kreće Jovana sa jednim glasom u drugu pesmu. Metak sa posvetom.
Đorđe za sada dao jedan glas. Ana Bekuta, mentor. Dajte mi kartu jednosmernu. To. U pracu duge prva na spisku sam putnika ja. Lele, mamo. Mesto do prozora. Sa sobom ništa ne odnosim. Godine krivnje, kofere, bola bih tu da ostavim. Pod izgubljene stvari. Bio si moja bolest i lek. Neizlečivo lep. Još u srcu si mom. Metak sa posvetom. A ljudi kažu, bravo. Te boli, tu seci. Daj da te s duše skinem. Te srce puca, nikad ne lepi. Kad volim, volim, kad ginem, ginem. Gde boli, tu seci. Daj da te s duše skinem. Gde srce puca, nikad ne lepi. Tak sa posvetom. Odlično, bravo. I pet. Gotovo. Dobro, šest. Ma ne, evo da sad ga pretera. Neću. Pa ništa, ako ste se dogovorili da ste završili, ja onda bolje tada da kažem. Četiri glasa za devojku koja je upravo završila svoj nastup. Jovana Milenković iz Aleksinca, Anina takmičarka. Dakle, možemo da ti kažemo da idemo u Baraš. To je ono što je sigurno u ovom trenutku. Ali isto tako je sigurno i da sa jednim glasom Blagica Đunđurovska iz Skoplja ne može da ostane u takmičenju. Ti si Milijeva predstavnica s jednim glasom. Ovde se rastajemo bar za ovu sezonu. Ali dobrodošla. Dobro ne. Goodness gracious, šta je ovo bilo, ljudi moji? Šta je uopšte ovo od početka? Oh. Ajde, oh. Ka? Koliko nam je bilo teško prošle subote, toliko ove godine. Budala. Čekaj, ne čujemo Jelenu, šta je? Da, kaže da bi povukla kažem, glas. Ja se čujem, ja bi sad povukla glas. Pa ne, možda povučeš glas. Pa mislim, e, ali gotovo sad, ne, žena otišla. Kraj, ne, gotovo četiri glasa su tu. Ali želudac me boli, devojke. Ovo je bilo... Napad na mozak. Ovo je bilo katastrofalno, devojke. Ovako, ovako, ne u ovom takmičenju, generalno u ovom poslu. Ništa napraviti nećete. Sramotno je bilo. Debakl. A Ked zna da peva? Pogrešan izbor. Ne, obe znaju da pevaju. Da vi ovako omanete, sve je u glavi. Vi ste tanke u glavi. Vi ste tanke u glavi. Vi ste nespremne, vi ste tanke u glavi. Nesigurne, samo da ne misle da im kažeš da su glupe. Nesigurne. Vas urniše trema. Vi ne čujete, ne vidite, ne vladate sobom o trema. Čekaj, hoću da kažem nešto, devojka. Šta? Hoću da kažem da sam ja pre 10 dana tačno vraćena u takmičenje, tako da ja, za razliku od drugih kandidata koji se spremaju malo duže, nisam imala priliku. Dovoljno vremena, dovoljno, ja, dobro. Ali bila si dobro, kad ti ja kažem. Hvala, Ana. Samo da ti kažem. Bila si korektna, da se razumemo. Evo, ja ti kažem. 10 dana koncert da se spremi. Dobro. Jovana, znači druga pesma, Smrt u diskoteci, metak u čelo s posvetom. Metak u čelo s posvetom. I ja ti dam glas zato što znam da znaš da pevaš. Ali da vam kažem, obema, ovaj posao je trka na duge staze. Vi ako ovako... trokirate stalno i stalno. Niste za ovaj posao. Idite, mesite pitu. Kleb. Ne može neko ko je slab. Vas je vaša Jelena, glava. Evo, dala si kandidat je broj 2. Al glava šta ih je nije valjalo? Kad, konkretno kaži. Evo, Bosana će da kaže glasuje, pa će reći šta valja, šta ne valja. Ja smatram da je kandidatkinja 2 omašila obe pesme. Tako je. Omašila je, ne možeš ti da pevaš kao u snu. A i Kec također. Ne možeš da pevaš ovu drugu pesmu. Trebala si, ako si se već vratila, da idete na foru, da prođete, da probate da prođete dalje na šarm, na ples, na scenu, da iskoristite trenutak, jer si se uopšte te ukakilo, da se vratiš i tako dalje. A mene interesuje baš šta biste mi vi dali?
Ne znam, ja te ne poznajem, pa ja te ne znam vama. Eto, na primjer, čujete od prilike. Pa ne, ja šta mislite? Pa teško je sada, vidi. Znate kako, ali vidi, Jovana, jako je teško sada. Ne poznajete, ali nikada ne bih pomislila da ti možeš da staneš na scenu i da pevaš pesme Tonija Cetinskog. Dakle, znaš, mi svi imamo neki level ko se gde, kako kategoriše, znaš, i ko gde pripada. Neka zlatna, lepa sredina izvođača koji pevaju lepu, modernu, urbanu muziku, ali da to nije stvarno ovako težak program. To je moj stav, sorry. Dobro, Boske. Super, hvala. Pa je ovako, ja ću se, nastavit ću ovo što je Marija, počet ću od kandidatkinje broj 2. Ako si te pre desetak dana tek saznala da ćeš da se takmičiš, to je meni pomoć koju si rekla, onda koji te đavo nadari i tebe i mentora da uzmete ovakve teške pjesme. Znači, prosto sad si dala šlagvort sad, da nemaš opravdanja. Ali, tvoja boja glasa, tvoj način, nekakav dinamički pokret, neka borba, to je kod mene odlučno. Nije bilo tu puno ni falševa preteranih, ali sve je bilo naivno. Naivno pevački. Za razliku od curice broj 1, ja mislim da si ti potpuno pogrešila još strašnije ove pjesme. Bez obzira što broj 1, Lagica. Ja mi se čini da si ti prošli put, šta si ti pjevala prošli put? Ja sam tebe nešto i hvalio, čini mi se. Gorka hrabrost od Marije Šerifović i Negativ zbunjena. Eto. I nešto si se tu mnogo bolje osjećala i čini mi se da sam ja tu bio blagonaklon u smislu, bravo. Ali ti si kroz ove dve pesme pokazala potpuno jednu nedorađenost u tehničkom smislu pevačkom. Kad si dole falševi daviš se, kad si gore nekontrolisano izlazi kao iz praćke, jedan krik, jedna borba, sad ću i ništa. Da, to je bilo sve... Eto, toliko, dobro, okej. Okay. Znači, prosto si se odala da bi trebala da radiš mnogo ozbiljnije na tehničkom izvođenju određenih melodija, pa onda dolazi tek ono, bit ću zvijezda, pa ću dodati, pa ću sve to zajedno uobličiti u jednu lijepu interpretaciju. Dobro. I blagodara. Snežana, izvoli. Kandidatkinja broj 1, preslatka si. Znaš kako, postoje pesme koje su neprimerene i mnogo iskusnijim i starijim pevačima od tebe. To je upravo ovo o čemu su ti govorili. Jugoslovenka nije pesma za tebe. Nisi još sazrela da pevaš pesme tog tipa sa tim tekstom, sa tom težinom. I mislim da te to koštalo večeras. Ja se iskreno nadam da nećeš odustati. Koliko si imala glasova u prošlom krugu? Ali mora nešto da se kaže. Tri. Od glasa to Saša Popović. Da, mislim da u jedinici nema potrebe više ni za priču. Što se tiče tebe, devojko, kandidatkinje broj 2, ti si sve vreme šetala po nekoj ivici si hodala. Da li ćeš da skliznaš, da li nećeš? Malo, sad vidim da nisi... imala ni vremena. Ne, gubimo vreme, kunem ti se. Jelena, dala si dvojici glas. Bakički tvoj glas odveo i u bar. Pa nemoj sad kad pusti. Ja samo mislim da treba kraće da komentarišete ovako kad to čuje. Ja mislim da mnogo davimo, brate, davimo za nešto što ćeš. Vidimo i znamo. Jelena, dođi kod Bosančeta vamo. Dala sam ti glas, jer smatram da treba da ideš u baraž. Ali šta god da se nadalje desi, ozbiljno moraš da se zamisliš i ti i tvoj mentor šta dalje i na koji način. Želim ti svu sreću. Evo ja ću kratko, stvarno mnogo davimo oko nekih nebitnih stvari, vrtimo u krug i pričamo. Najgora situacija i situacija koju najviše mrzim kad trebam da žiriram je kad ne znam da li da dam jednoj ili drugoj. Ili ni jednoj ili ni drugoj. Ili dve i onda kalkulišem, presabiram, oduzimam. Meni daj, meni daj, ja sam zaslužila jedina. Onda je najbolje da ne dam ni jedno jer ne znam. I to je... Devojke, to vam je dovoljno rečeno i dovoljan dokaz da trebate nešto radikalno da promenite. Znate da pevate, ali nešto tu ne valja. Viki, Ana, molim te, ajde. Ja mislim da je Jovana zaslužila ova 4 glasa. Iskreno to mislim, jer si bila najbolja do sada, od kako te ja znam, borila si se. Meni, ti meni, bravo. Vidi, Sale, ono što ti nikada nećeš moći.
Dođi, drugu nogicu. Razvešćeš se, bre, Dunja, će te ostaviti od nas. Jovana, Jovana, hoće siki meko, moja beba, hoće siki meko. Izgledaju koji iz istog razreda. Straš. Hoće siki meko. Ja mislim da ode razvod braka. Što nije, njero, ne daj Bog. Mene razvode već dve godine. Tako je, bosanac je sve. Ja sam dokaz da ako me zvezde Granda nisu razvele, nijedan tabloj su zvezde Granda sačuvale, brak. Stvarno? Da. Što? Što tako, misliš tako? Što smo dobri ljudi. Što sedim samo s bosancem, a ne sa nekim... Sa bosančetom. Sa bosančetom. Dobro, da čujemo i Milija na kraju. Ciki sa svim što vam je Živi rekao, ja se slažem apsolutno. Jednostavno, vas dve ste izašli sa dva duta. Ti, Blagice, stvarno znaš da pevaš. To smo mi na probi prošli. I čak i Jugoslovenku, koja je jako teška, ja obreni, imam jako visoko mišljenje kao pevaču. Ti si to iznela fantastično. Ti blagodaram. Kandidat broj dva, fantastična bora glasa. Vas dve ste izašle sa nekom napornom energijom. Nešto, prešli ste preko interpretacije i samo ste jednostavno pritisnuli naš slušni aparat, uopšte nismo znali šta se desilo. Apsolutno, ne znam, van vašeg domena, van vaših mogućnosti, meni je to bilo slabo, podbacili ste sami kod sebe. I to mi je jako krivo. Jovana, imaš 4 glasa, prema tome bori se, imaš dobru pesmu, zabaraš, pa ćemo da vidimo. Ajde, živimo. Ajde. To je to. Mili!